Poštovani predstavnici medija, poštovani građani Srbije, 7 godina ovaj režim na vlasti sprovodi politiku agresije, politiku mržnje i sve vreme pokušava da sve one građane koji nisu uz njih i koji ne podržavaju njihovu politiku naprave nasilnicima, fašistima, izdajnicima itd. Vladajuće stranke sprovode nasilje nad Republikom Srbijom i nad građanima Srbije tako što ne poštuju zakone, ne poštuju Ustav, zato što zloupotrebljavaju institucije u političke svrhe, zato što su potpuno urušili sistem vrednosti. I ono što danas traže ljudi koji mesecima unazad širom Srbije protestuju i građani koji su im uputili zahteve je samo to da vlast počne da poštuje zakone koji postoje u ovoj državi. Da poštuju Ustav i da poštuju zakone. Je li to mnogo? Jel su to veliki zahtevi da se vlast pridržava medijskih zakona, da REM radi svoj posao, da javni medijski servis radi svoj posao, da izborni uslovi budu ravnopravni za sve u skladu sa zakonima, da se srede birački spiskovi? Je li to mnogo? Ne. Građani samo žele da nateraju vlast, da vlast poštuje zakone ove zemlje. I oni to neće, već se snaživaju nasilnicima, fašistima i ko zna kako god, sa željom da sebe predstave kao nekoga ko jedino voli Republiku Srbiju. Dakle, mi nećemo odustati od borbe za našu zemlju, mi ćemo nastaviti da istrajavamo u zahtevima. Ja verujem da će sve više građana širom Srbije da se budi, jer neće trpeti više vređanja inteligencije kome smo izloženi 7 godina. I vređanju inteligencije i brutalnim uvredama za sve nas koji danas drugačije mislimo, a više nas ima nego ovih koje će dovesti sutra autobusima, a većina njih će imati radnu obavezu da se sutra pojavi ovde ispred Skupštine, ne zato što će doći svojom voljom, nego zato što ih je muka naterala i egzistencija, jer su ovu državu Srbiju i njene građane osiromašili za ovih 7 godina. Što se tiče dijaloga u institucijama, ovaj poziv Maje Gojković kasni 3 godine. 3 godine imala vremena da razgovara sa opozicijom o uslovima rada, poštovanju Poslovnika, poštovanju opozicije, mogućnosti da govorimo o zakonima. Setila se sada, kada mi više nećemo da se vraćamo u salu, i sada želi da razgovara sa nama. Sa njom mi više nema o čemu da razgovaramo. Možda bi mogli da razgovaramo sa nekim drugim ko bi bio predsednik Skupštine do sledećih parlamentarnih izbora, ali sa Majom Gojković u ovom formatu svakako da nemamo o čemu da razgovaramo. Sa njom su sve priče ispričane, ali ćemo mi kao opozicioni poslanici nastaviti da sa građanima širom Srbije razgovaramo, da zastupamo naše interese, da učestvujemo u radu paralelnog parlamenta, da diskutujemo o svim zakonskim predlozima koji se nađu na dnevnom redu i obavljaćemo svoj posao paralelno, ali tamo u cirkusu koji su napravili od plenumske sale ovog doma ne želimo da učestvujemo, već ćemo zastupati interese građana. I evo, posle ove konferencije mi ćemo nastaviti sa konferencijama na kojima ćemo govoriti o zakonskim predlozima koji se nalaze na današnjoj sednici, na dnevnom redu današnje sednice. Zahvaljujem.